vanila, nego je to ono treće, ono cake kao kolač. Ovo belo je vanila, brate. Tačno kako je poređeno, tako je i stavljeno. Da. A tačno juče ja gledam u Janjuš, kad je da sladoled. Neko pliva, neko uživa u nagradi. Neko pliva, neko uživa u nagradi. A šta radiš ti? Marinkovića zajebava. On kaže da zajebava Marinkovića. Marinkoviću, jesi se pronašao ti? Sabotirao je igricu. Zato sad plivaš, a ja uživam u nagradi. Ne razumem, brat. Što? Što prozivaš, brat? Gdje glava me zabava. Niste vidjeli kako je kušlja pala se. Na vratima ovdje. Na vratima? Samo ovako noge idu napred kad izlazu. Odrljala onaj prljav pod. Snežo, bebica se smeje što si pala. Bebica se smeje što si pala. Može. Lubenica bi bila top, Mićo. Šta se ona krava ponovno popela onda kod tebe? A? Danka, šta se popela kod tebe? Pa nije se popela kod mene, nego se popela na zidić od velikog šefa, brate. Pa nisi ti tu sve? Moj peškir je dole. Dole? Da. Ča mi menja poziciju. Ćao. Šta ti je, brate? Ništa, brate, šta će da mi bude? Što se ne drkam, brate?
Nisam uopšte, šta ti je? Prema meni jesi. Nisam, čovječ, ja ne znam koji... Dobra, ajde, prestani. Ajde, budi normalno. Šta da prestanem, kada šta radim? Kako se to, kako mi se obraćaš to? Napadaš me bez veze, jebot. Ne napadam te, tako se ponašaš, brate. Ti kažem da sam normalno. To ti je normalno ponašanje. A šta te, šta sam treba uradio? Pa nisi ništa, to je problem. A šta treba da uradiš? Šta treba da uradiš? Ja da ti pričam. A šta treba da uradim? Da se ponašaš lepo, brate. A lepo se ponašaš, jebote, šta ti je? Dobro. A jebote, ne pričaš ništa, nadrkan si. Nabijaš mi tenziju samo bez veze, bro. Čutiš, brate, non stop. Ja ti kažem, nabijaš mi tenziju. Ali čutiš non stop, ne pričaš sa mnom. To ne priča s tobom, čuj. Jesmo jeli sladoled sad, jesmo komentarisali za varninu sladoled? Jesmo jeli sladoled sad? Čuj smo? Komentarisali za sladoled. Šta smo? Ne pričaš mi ništa, jebote. Ne, nego mi se nadrkan obraćaš. Ne razumem, jebote, majke mi nisi jasno, stvarno te ne razumem. Aj, bre, brate, opusti se malo, šta ti je? Ja sam opuštena, ponašaj se lepo kao što se ponašao. Ja se ponašam, čovjek. Ja ne vidim. Dobro, ti ne vidiš, evo te, ja ti kažem da se ponašam najnormalnije. Najnormalnije. Ne ponašaj se kao što se ponaša. Kako? Onako lepo. Si jela krastavac? Nije bio dobro za to. Ovdje mi stoji. Ja moram ovako okrenuti u sebi. Što? Ja zato što hoću kad tebi da moram okrenuti. Čekaj da uvrnemo. Što ti ne staješ stolicu ovdje? Zato što nemam da ja dignem noge. Imaš ovdje na ovaj zid. Na koji zid? Na ovaj. Aha, smaraš me zbog ovog budalaština, nego šta? Ne, nego da se budeš okrenut ka meni, evo te pričam da stavim noge na tebi. Ne smaraš budalaštinama? Ne smaram te s budalaštinama, nego ti kažem. Ja sam ti rekao da prestaneš. Ja sam rekla da ne radim ništa. Ja ti kažem da prestaneš. Ja ne radim ništa. Na koji stup da stavim noge? Ovaj. Ajde ti me na mesto kako tebi odgovara. A tebi ne odgovara, budeš ka meni, evo. Šta je ruma stolica? Kako je ružna stolica? Evo ovako. Ovako smo prema ženi. Uruće mi je da vam skine majicu. Skineš majicu da staneš u tekstom. Mogu da uruće. Bo da uruće, onda ne kupaće. Ma neću. Samoluka. Ovo nije 100, to je samo ti slaviš. Ovo je što ti tako nisam odvratio, što te 15 sati dan. Gdje je Vereni, gdje je Instagram, Ana Čučić, Kočka, Nekočka.
Tako je, tamo je biti pravi. Ti ćeš da hoćeš samo ime. Ja mislim ti ima živice. Šta ima danas? Klipovi, nastavak? I sad 45 minuta. Ja vam se moje godine i potrebno je. Ja se moje godine. Šta tebe boli kurac za moje godine? Pa i su stojanici da ja mogu. Tako da, nemoj ništa prošle, samo idi. Pa nema godina, ne živaca, ja ne bi opisao. Ako ću da ukažem po stojanici. Ušim i sam ponov su u flota, ne bi. Sad 45. Ne, ne se sredi ti. Ja večeras novim, šta ćemo pravimo da jedemo? Ne znam, ti predlažiš ovo. Hoćeš pomfrit i pileći batak je ovdje to izbio. A kad? Preko sutra. Pa da, a što mi tako odgovaraš? Kad se završi emisija... Što mi tako odgovaraš, ne razumijem? Zato što mi pitaš kad. Pa što bi kad se završi emisija kad znaš da nemamo mnogo vremena spavno? Pa kad ćeš zapravo? Redkom ne praviš. A šta ću tijeliš? Ne znam, govno. Verovati. Što ti tako razgovaraš? Zato što ti tako meni razgovaraš. Kako razgovaraš? Tako se ti meni obraćaš. Kako ja tebi razgovaram? Tako se ti meni obraćaš. Drsko. Ja ne znam šta je drsko, što sam ti rekao kad. Rekao si prek sutra. Šta je prek sutra? Pitam te kad, brate. Pitam te lepo kad. A kad pravim ovdje? Nema veze, brate. Odgovore, šta? Kad pravim? Šta si ti mangup, šta si rekao prek sutra, ne kapiram, šta? Da, mangup sam, problem je. Ne razumem, brate, ponaša se normalno, lepo priča sam. Ja te pitam na problem. Čemu je problem? Ja te, kad budiš ti naučio lepo pričaš samo, ne, ja sam te pitala samo kad. Do tad nećemo da razgovaramo i to je to. Ne, ja sam te pitala samo lepo kad, a ti si mi odgovorio nadrkano. Ja nisam odgovorio nadrkano, nego me nervira to svoje... Preko sutra je nadrkano odgovor. To pitanje kao kad, a znaš da uvijek pravimo posle emisije, da ne razumijem. Pa meni je to tvoje što misliš da je posle, kad znaš da nikad petkom hoćemo da spavamo. Svalo je da... Kao kad? Kad, kao preko sutra. I ja ti rekao da ću to mukneš! Šta se dešava? Šta pao? Cigare? Pa ovo što sam ti dala da staviš u džep. Ne, neću. Danas je 7. Tačno 30 dana do 7. Sam ja lava, ješ ovo sunce. Meni je krastavac. Da sam te pitao, si jela krastavac? Mm-mm.